nekakvih, eto ukupno ćemo, to je 108, 110 ili. Ne, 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 dobro. Ideš li u muzej? Ideš li u muzej? A znaš šta, više sam išla jedno ne... Podneto je više prigovora radi ubrzavanja postupka. Deo tih prigovora je usvojen u vanparničnom postupku i je utvrđeno pravo da je utvrđeno, znači, rešenjem u vanparničnom postupku da je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku. Na osnovu tog rešenja mi smo, odnosno ja kao punomoćnik sam podnosio tužbe za više članova udruženja boraca rata grada Valjeva od 1990. godine i 16.3.2017. godine Viši sud u Valjevu je doneo presudu gde je delimično usvojio tužbeni zahtev, odnosno gde je delimično usvojio tužbu koju sam podneo, koju sam ja podneo, a odbio tužbu koju je podnelo Republičko pravobranilaštvo i ovom borcu dosudilo na ime naknade štete iznos sve ukupno sa troškovima postupka od oko 110.000 dinara. Mislim da će ova presuda biti na neki način i jedno merilo u stvaranju sudske prakse u ovoj oblasti, obzirom da, kažem, je zakon donet tek 1.1.2016. godine i faktički sudska praksa i ne postoji. Ne postoje merila određena koliki je iznos novca koji bi trebao da se dosudi u određenoj konkretnoj stvari. U ovom predmetu konkretno postupak traje već 7 godina za isplatu ratnih dnevnica, tako da, evo, znači, Viši sud u Valjevu je donao ovu presudu i nadam se da će se i u ostalim predmetima koji se vode pred Osnovnim sudom u Valjevu, a po žalbi koji su otišli na Viši sud, da će ova presuda imati tu težinu i snagu i da će se u buduće sudovi rukovoditi ovom presudom i na taj način pravično zadovoljiti, odnosno namiriti naknadu štete koju su trpeli borci zbog neisplaćenih ratnih dnevnica. Znači, u okolini Valjeva se dešavaju čudne stvari. A evo, pokazat ću vam, znači, šalju se pisma borcima, znači, udruženja iz Beograda, pa ponovo šalju opet pismo istom čoveku, možete to da snimite, u kome, pored toga, lepe obaveštenja po banderama, pa u Brankovini zalepe malo lepše obaveštenje, zato što turisti dolaze, pa misle privući će gore znatiželju ljudi za sigurnu naplatu ratnih dnevnica, a onda kad otvorite koverat, znači, unutra u samom kovertu je jedno punomoćje koje može sve živo da vam uzme i da radi on u vaše ime sve što god vi ako ga potpišete. Zatim, tu u samom piše poslati preporučenom pošiljkom, pa šta treba od dokumentacije, sigurna naplata ratnih dnevnica. Evo, možete vidjeti, sigurna naplata ratnih dnevnica. A zatim, u istom tom pismu, evo, može vaše kamere, evo, i u jednom i u drugom kovertu, može se uveriti, šalju nalog u kome traže od borca članarinu. 1000 dinara. I ovo je posao već za policiju i za javno tužilaštvo u Valjevu.
Četvrtak.